mi oči izgledaju što mačkastije. Nemojte se držati samo slepo nekih make-up pravila. Zdravo svima i dobrodošli u moj današnji video. U današnjem videu sa vama sam odlučila da podelim kako ja sebe našminkam, upravo ovako. Ovo je neki polu cut crease smoky eye sa eyelinerom. Ja se trudim da mi oči izgledaju što mačkastije. Napomena pre samog početka videa, ja nisam profesionalni šminker. Ja sam naučila da se šminkam onako kako ću se ja najlepše osjećati kada se pogledam u ogledalo. Pre početka lajkajte ovaj video, subscribe-ajte na moj kanal i hajde da počnemo. Za današnji make-up look koristit ću Fenty Beauty paleticu. I prvo ću da uzmem četkicu koja je pufnastija i uzimam ove dve nijanse. Stavljam ih kao baznu senku, stavljam znači tu i vučem ka spolja. Nakon što sam to uradila, uzimam malo manje pufnastu četkicu i koristim ovu ovde nijansu. Ona se zove Brownie Babe. Kako je da radim? Kada stavim oko ovako, gledam gde mi se završava moj kapak i bukvalno samo, znači kada otvorim oko, gledam da malo iznad toga da krenem da stavljam tamniju. Ja sam shvatila da ja tako onda pogodim najbolje taj cut crease look, jer najbolje onda mogu da vidim gde su stvari, gde kada normalno držim moje oči, gde će se ta tamnija senka videti i u stvari stvoriti taj efekat. Ranije sam stavljala dosta ispod i onda sam imala utisak da sve što našminkam, kako otvorim oči, zbog spuštenih malo kapaka, da mi se to ne vidi. Tako da sam otkrila tu stvari, poenta jeste staviti samo malo iznad i onda se to može vidjeti. I dalje stavljam ovde i bukvalno blendujem. Četkicu držim ka dole, više pokušavam da držim ka gore, tako da sve što je na ovom ovde delu četkice da se raznese i ka gore. Ne bojim se da tu senku da je razvučem i malo više gore. Svakako ću stavljati senku ispod obrva koja će da to reguliše. Tako da slobodno nemojte se bojati kada stavljate senku da ćete možda previše razvući jer nećete. I svakako možete to u svakom momentu korigovati sa svetlijom senkom. Tako da, ovako, ovdje da, znači, razvučem ga. Shvatila sam da kad tako razvučem, mnogo lepše mi oko izgleda i mnogo više mačkastije izgleda, tako da mi se to dopada, taj izgled oka i moja kosa koja je svuda. Mnogo mi se također dopadaju ove Fenty senke jer se jako lepo blenduju i sviđa mi se to što dolaze u nekim raznim nijansama. Ja sam inače osoba koja će samo brown da se našminka i to je to. Tako da mi se mnogo dopada da sada u posljednje vreme da eksperimentišem za tim make-up lookovima. Znači, sada ovo možda liče previše neizblendovano. Ja uzmem ovu senku narančastu i bukvalno se samo vratim i izblendujem bolje taj deo gore. Za cut crease ja koristim Rebel i Lider i njih bukvalno s istom četkicom ih samo stavljam tamo gde sam stavila prošlu senku. Doduše, trudim se da ne pritiskam i da ne stavljam čitavu četkicu, već samo da lagano prođem liniju po tom delu, kako bi se ona videla, ali kako ne bi ostavila previše senke i da mi ne bi napravila fleku. Inače, po tom delu, lagano, kada stavim, izvlačim također. Uzmem, ako mi ostane, ne znam da li možete da primetite, ako mi ostane ovako kao linijica ovde, bukvalno uzmem četkicu i taj deo
taj deo blendujem dok ta linijica ne nestane. Što sam izblendovala, uzimam četkicu koja je dosta uža i stavljam ove dve senke i također vučem po krajevima. S ovom četkicom radim samo krajeve. Nakon toga vraćam se za ovu malu pufnastiju i bukvalno taj deo izblendujem. Da bi stavila na unutrašnjost oka, da bi napravila cut crease, uzimam također ovo, malo tresem četkicu i bukvalno odavde ga razvlačim ka unutra. Trudim se da postoji linija kada šminkam. Ne znam da li možete do sada da jasno vidite da ovdje postoji linijica. I vraćam se na senku i polako uzmem također četkicu okrenuto ka gore i taj deo blendujem. Nakon što sam to uradila, ja uzimam ovaj Ardellov korektor, ovaj Photo Face korektor. Ja uzimam njega i bukvalno koristim ovu četkicu ovdje što stoji, malo istisne korektora i sad verovatno će mnogi od vas biti šokirani šta radim. What you doing? Ali meni to zaista mi tako šminka jako dugo stoji. Uzimam korektor i bukvalno pravim ispod tog dela. Ovako. Ja ne završavam ovo do kraja, zato što ću svakako da stavim malo tamniju senku, ali, ovako to uradim. Ako možda prvi put ako vam ne uspe ovo, nemojte biti ljuti na sebe, ovo je uspjelo meni iz 20. puta, odnosno 20. pokušaja da ovo uradim. Zajedno s milion make-up lookova pokušavajući da ovako napravim i nakon toga sam samo skinula šminku i možda nisam ni otišla u izlazak, a možda sam samo tako, s tom šminkom otišla i rekla sebi doviđenja, lepo, ja ne mogu više sa šminkom. Nakon toga uzimam Tartelette paletu, koristim ove dve senkice i bukvalno stavljam na to mesto. I kad sam samo malo to tako stavila, onda uzimam Fenty Beauty paletu i koristim ovu prelepu zlatnu senku i bukvalno stavljam na to mesto. Sad kad sam to uradila, vratim se na ovu četkicu, na ovaj mali deo i bukvalno samo ovdje deo ponovo ga izblendujem, to jest prođem ga, izblendujem ga opet i bukvalno dobijem ovako. Sada, kad sam ovo uradila, ja volim da mi cut crease da mi bude malo tamniji, sa uglova, tako da se vraćam na ovu Tartelette paletu i koristim Lider i Aktivist. Ove dve malo tamnije. Bukvalno stavljam u ovaj ugao. Što radim jeste da samo ovo lepo blendujem i vučem ka krajevima. Bukvalno četkicu, kada blendujem, bukvalno četkicu blendujem u krug. Ne znam da li to možete da provalite kroz snimak. Sad, pošto je ovo ovako jako ružno, ja uzimam veću četkicu i bukvalno sa tom većom četkicom pokušavam da to što najbolje mogu da izblendujem. Također vučem, dignem malo nekada oko ne znam da li vidite što radim, dignem malo tako nekada obrve i onda vučem, stavljam malo, samo da mi se to ne vidi toliko taj cut crease, ali da se vidi dalje, nisam ničega radila, blendujem ovo dok mi ruka ne otpadne. Biće okej, samo potrebno je strpljenje što se tiče blendovanja senki.
Za sad trenutno moj omiljeni Essence Liquid Ink, ne znam ili čitam. Sljedeća stvar kod eyelinera jeste što se mnogi devojke boje da ga razvuku. Ja sam se bojala kad sam prvi put krenula da ga stavljam, nekako mi je bilo onako previše ga razvučem, previše je naglašen, jako se vidi, onda mi je to bilo jako strašno. Međutim, što sam ga više stavljala, krenula sam sve više da eksperimentišem. Ja sam shvatila da se meni ne sviđa kada eyeliner stavim od početka, meni se to ne dopada, osim ukoliko ne radim one Arabic eye pa kad ga moram staviti. Ja eyeliner krenem da izvlačim sa polovine oka. Meni tako najbolje izgleda eyeliner na mom oku. Najviše mi tako napravi to mačkost oko. Ukoliko ga stavim na početak, onda mi nekako zaokrugli oko i ne dobijem taj efekt koji ja želim. Sad kad sam izvukla ovo, ja volim da uradim da ga malo podebljam ovamo. Znači da ga malo, da ga popunim. Kada ga ovako uradim, kada ga osušim, što ja volim, jeste da se vratim na ovu četkicu i da napravimo onako kao malo smoky eyeliner. Znači koristim crno i šta ja radim? Ne stavljam do kraja to, nego samo bukvalno gde sam ovde stavila taj kao cut crease, gde bi mi se završio, ja na to mesto uzmem i samo utapkam malo senku. Dobijem taj efekt da je on kao smoky eyeliner, ali u stvari nije. S tim, znači, četkicu ovako da uzmem i da stavim ovu ovde senku ispod očiju. Znači ovo. Cilj ovog videa neću stavljati veštačke trepavice, ali ja nemam problem ni da ovo uradim ako ne stavljam veštačke trepavice. Pre koji dan sam nosila ovaj make-up look bez veštačkih trepavice, izgledalo je sasvim lepo. Tako da možete staviti veštačke trepavice i ne morate, zavisi kako vi volite i naravno sa kojim ćete bojama raditi, da li hoćete za noćni izlazak pa da vam bude malo i ovo tamnije i sve naglašenije ili ćete sa malo svetlijim bojama ovo raditi. Znači ne morate staviti ovoliko tamne boje koliko sam ja stavila, ovo je samo onako kako ja volim da uradim. Koristim Deborah Double Effect maskaru. Ova maskara je veoma dobra kada se malo osuši, kada je tek kupite mi se ne dopada jer mi ne može izvući lepo trepavice, međutim kad se malo osuši dobijete taj efekt i izgleda zaista lepo. Recite mi da nisam jedna koja radi ovo. Pokušam da se ne ispljujem. Znači, treća stvar jeste highlighter. Zato ću koristiti ovu Rimmel Kate paletu koja mi je trenutno jedina ovde, pošto sam nažalost polomila senku iz ove palete. Stavim ispod obrva. Trudim se da se najviše skoncentrišem na deo tača ispod obrva, ali da ga samo blago da pređem i ispod drugih delova, ali da se najviše fokusiram na ovaj deo koji je tačan ispod obrva. I stavit ću ovo u ugao oka, ovako, znači. Imam neki čudan moment kad stavljam dovoljni trepavice, ne znam zašto ovako radi. I onda ovako uspijem to da stavim, a da ne zamažem ispod. Časkom idem da uradim i drugo oko, pa se vraćam. Završila sam drugo oko i stavila sam karmin i sad sam se vratila. Jedan mali savjet koji ja volim da uradim kada ne stavljam veštačke trepavice jeste da bukvalno uzmem prste i da uradim ovo i da na taj način samo podignem malo moje trepavice. Imam osjećaj da mi to malo da mi podigne. I ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte na moj kanal za još ovakvih videa i nemojte se držati samo slepo nekih make-up pravila, zato što, osim toga što se pravila tu da bi se krešila, ili da, za nešto što će odgovarati za većinu devojaka uopšte ne znači da će odgovarati za vas i možda ste vi baš taj izuzetak od pravila, tako da budite smeli, eksperimentišete, imate mnogo strpljenja jer šminkanje je veština koja se stiče. I to bi bilo sve za ovaj današnji video. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Zdravo!